zvanični šminker L'Oreala Paris i zvanični šminker modne emisije Stil je Marko Nikolić. No, bili smo i kod Aleksandra Đikića, koji je šminker Maybelline iz New Yorka, koji nam takođe pomaže kada radimo emisije Stil i koji takođe povremeno šminka u emisiji Stil. A u ovoj večeri obojica daju svoj novogodišnji predlog. Dakle, pogledajte dva različita luka koje preporučuju najbolji srpski šminkeri i odaberite onaj pravi za vas u novogodišnji noć. Sad preporučujem jedan stil šminkanja koji je, naravno, zauvek će ostati, taj smokey eyes. I, recimo, to sve ide uz taj moment rock, malo glam, nova godina, u sve što može da se kombinuje. To je taj master kažal, naš kreon, crni. Počet ćemo ovako deblje u krajevima, nacapajte ga onako baš. I zatim prstom ili aplikatorom ga brzo ublendajte, odnosno razmažite ga. Da već dobijete, vi ste realno sad već dobili smokey eyes. Kod ovog master kažala, to je u stvari onaj arapski kahal. Gore gledaj. On se stavi u oko, zatvori oči i povuče se i ostane unutra. Četkicom ga blago i fino ublendajte. Možete ga izlačiti malo na mačkasto, ne morate, možete i kružno. Ako su vam oči prirodno kose, malo ih zaokružite. E sad, da bi vam ovaj kreon koji smo razmazali ostao tokom cele noći, morate ga nečim fiksirati. Idealna vam je ova nude paleta. Imamo tačno te boje koje nama trebaju. To su ta tamno brown siva. Prvo ga zalepite dobro i onda ga sa dlakavijom četkicom blago razvucite. I naravno, leather black, ipak smo u kožnom izdanju, u dva sloja na gornji, a drugi sloj malo na mačkasto. Blago zamutite maskarom donje trepavice, a i ceo pogled će biti misteriozniji. Da bi vam obraz bio onako buckastiji, finiji, highlighter postavite na sredinu obraza. Highlighterom provucite jednu liniju na vrhu nosa da istaknete prosto kao da je konturisan vrh usana. Malo ćete ih volumizirati na kraju rumenilom. Prođite obraz i završite vaš make-up jednim sjajem u kajsija nijansi. Nemojte ga 100 puta ponavljati, jer nijedan muškarac ne voli da se ljubi sa sjajnim. Tako da obrišite taj sjaj i poljubite ga. U principu, i za novu godinu ne morate da koristite previše šljokice ili mnogo jak make-up, da možete da izgledate diskretno, bar kada je lice u pitanju, s obzirom da vrlo često se odabere neka toaleta koja je već glamurozna, da ne morate da pretrate i sa make-upom, kod devojke sam radio sa linerom i maskarom, sa jačim karminom, opet sam koristio iste proizvode, ali sam na drugačiji način akcentovao boje, da tako kažem. Radit ćemo dosta na trepavicama, veštačkim trepavicama ili dobro maskarom, ćemo da istaknemo samo oko, uradit ćemo dobro obrvu. I naravno, kada su usne u pitanju, iako ovi proizvodi koji obično uvek ide ista priča, da proizvodi koji su long stay ili dugotrajni, isušuju. Ovaj proizvod koji sam ja koristio, obično žene kažu da imaju utisak kada se nanosi voda, odnosno nešto tečno. S druge strane, ovaj proizvod ima mali, da tako kažem, kao labelo. On je skroz proziran i on samo osveži same usne i to je jedina stvar koja boja ostane uvek. Kao što vidite, ostaje ispod, ne razliva se, niti se meša.